vas dva onak nos u nos. Ono. Ja dođem unutra, da. Meni je važan on, gledam njega. Ja da se mu približim, on počne gurat u mene, znaš, on se počne gurat. Odmah, hej, easy, dečko. Sam tamo 80 puta sam se sučeljavao s ljudima, znaš. Da, da, da. On ima 14 mečeva. Gledam ruka, ruka mu se trese, diše. Vidim da mu, ne da mu nije ugodno, da je baš nabrijan. Okej, dečko, ja sam odmah htio da ga imam, znaš. Onda ja njega pratim, znaš, ja njega pratim. Ja mu rečem da ću ga na hotel. On odmah traži, gleda ljudi. Šta imaš gledat ljudi, brate? Ej, prijatelju, Tomo, ja i ti. Kaves, sudija, ja i ti. Nema tamo beogradske publike ili sarajevske. Niko ti neće pomoći. Samo sudija kad me vuče s tebe.